Svetinja, svataš. A doće posle meni na vratanca I za cigaretu I to. No, normalno da sam u pravu. Pa normalno da sam u pravu. Dobro, Soli, ja sam u pravu. Soli, Soli. Tanja. Prokletinje, verovatno nemaju kuće šta da jedu. Naranđe I jabuke, pa zgrabili sve. Ne može se dati. Rekli su ne može se dati. Može se dati. No, no, da se može, ali smo uvek delili. Ja sam dala. Nego to je samo stvar, shvataš, gesta I kulture I vaspitanja. Naravno. Naravno da možeš dati I podeliti. Nećeš trpati sve ljudi koje si sam. Bane, čestitam na pobjedi. Moram malo da tovar. Bane! I ova će doći kod mene na red. Ja sam nekoliko puta dala ova... Kako se zove, Tanja. Isto koliko puta je dam cigaretu I besplatno I ovo I ono. Sad kad sam ja digla dževu, kad sam to rekao, onda mi nu... Šta? Ma svaka čast, alo, ne radi se o to... Ništa, Tanja. Ne moraš ništa da mi kažeš, ono, šta, ja sam ja tebi šta rekla? Pa dobro, kaži, ajde, šta? Ne, pa ne, to što ti meni daješ sad naranđu, alo? Jebi se ti I naranđa! Nisi mi tražila! Šta ti meni sad da daješ naranđu? Jesam ja željna naranđa, sram te bilo! Nisi mi tražila! Pa maš, bre! Srbaj sebi u dupe! Ti ćeš da kažeš, ti ćeš da kažeš, rekli su! Ne može! Pa nisam tebi rekla da govorim... Pa čuo sam šta si rekla, alo, nema što da kažeš nikome! Onda kažeš ne dam! Tako se kaže, to je poštenije! Kao što ja naprotim cigarete! Tako se kaže! Okej! Ovo su raspali!